Novinar Prve iz Novog Pazara, Zoran Maksimović, jedan je od pobednika medijskog konkursa Drugačije od drugih stalne konferencije gradova i opština. Na ovo takmičenje pristiglo je čak 68 radova. Da uspeh bude veći, ovo je Maksimoviću treća novinarska nagrada u poslednjih mesec dana. Od uvođenja vanrednog stanja među herojima su i humanitarci. Naš novinar je među pet nagrađenih koji su svojim profesionalnim izveštavanjem da po podršci aktivnosti lokalnih samouprava na putu prema Evropskoj uniji. Ocenio je žiri u okviru programa koji je podržala vlada Švedske. Novi Pazar je osnovao prvi korona call centar u Srbiji, organizovao volontere i brojne službe. Pomoć je stizala gde god je bilo potrebno. To je pozitivan primer na kom su mogli da uče i drugi. Call center, izvolite. Ovde svakog trenutka primaju nove telefonske pozive, daju savete, usmeravaju volontere, pažljivo slušaju svakog sagovornika. Samo budite kod kuće, neko će već u toku dana do 2 sata da vam dođe. Dva tima Gorske službe za spasavanje svakog jutra spremna su za teren. Ovaj auto kreće u Podgoliska sela, a ovaj ide na sasvim drugu stranu. Mi kad dođemo, oni su uplašeni, oni prvo ne znaju ko smo mi, zašto smo došli. Neki nemaju ni televiziju i ne znaju da je vanredno stanje u državi. I onda dok im mi sve objasnimo, oni se na kraju obraduju. Javi se ti kad budeš tu na kraju puta. Recite mi samo kako stojite sa lekovima. Imam neki andoli za to nešto tako. Ako nešto bude trebalo, slobodno pozovite, mi smo tu da dođemo, da vas obiđemo i tako dalje. Put koji ide ka Pešterskoj visoravni, ono tamo je selo Gornje Pavlje. Odakle smo pre par dana primili jedan hitan poziv za evakuaciju jednog starijeg gospodina koji je dakle imao jedno urgentno stanje i odatle je izvučen uz pomoć naravno hitne pomoći grada Novog Pazara, smešten u urgentni centar u Novi Pazar. Halo, Aleksandra, Amina je ovde iz call centra. Imaš poziv za teren. Dobro. Ulica Dubrovačka. Samo sekundu, Dubrovačka. Broj BB. BB. Treba da se ponese paket humanitarne pomoći, namirnica. U red, dobro, da. Ova mi treba svega, no ne mogu da izađem da ova... A s kim vi tu živite, sa Nanom, jel? Jes. Ali, eto. Bujrum, mi dva. Bujrum. Brojne organizacije i pojedinci obezbedili su humanitarne pakete. Volonteri ih dostavljaju gde su najpotrebniji. Nagrade su svakako vetar u leđa, međutim za mene je još veća nagrada to što sam, zahvaljujući podršci ove televizije, kroz sve formate preneo realnu sliku najtežeg perioda u novijoj istoriji Novog Pazara. Zahvaljujući tome, stizala je ovde pomoć regionalnom COVID centru iz raznih krajeva sveta, od države, dijaspore, zemalja u regionu. Stizali su i lekari u pomoć, a meni dnevno i na stotine poruka pohvala na društvenim mrežama, jer su ljudi prepoznali našu misiju. Maksimović je nedavno dobio i nagradu na festivalu Press Vitas za reportažu o dobrotvoru Milomiru Glavčiću, kao i na medijskom forumu o depopulaciji za priču Atifa, majka na pragu 7. decenije. Prilozi su emitovani u našem eksplozivu. I ovo nisu jedina priznanja, ranije nagrađivan od Udruženja novinara Srbije, delegacije Europske unije i UNDP-a.